Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i još jedan novi video. Kao što vidite po naslovu, danas ću vam predstaviti svoje favorite prethodnog perioda. Ima tu i šminke i kozmetike i većinu ovih proizvoda sam u nekom momentu spomenula ili na YouTubeu ili na Instagramu. Čini mi se da nisam favorite snimala baš dugo. Poslednji video ovog tipa je bio u januaru i to je bilo nešto kao proizvodi vredni pažnje. Mislim, i tamo su mi bili favoriti, ja to prosto sam drugačije samo nazvala video, ali eto, to su neki, da kažem, poslednji favoriti koje sam snimala. Krećem sa šamponom koji me je zaista oduševio, a nisam imala apsolutno nikakvo očekivanje od njega. Radi se o ovom Schwarzkopf Schauma Nature Moments šamponu. Ovo je za normalnu do suvu kosu. I ovo je šampon sa kivijem, krastavcem i konopljinim semenom. Jako lepo miriše, ima taj voćkasti miris. Što se mene tiče, najviše mi miriše na kivi, mada mi je jedna devojka napisala da njoj miriše na krastavac. O ovom šamponu govorila sam vam u IGTV videu u kojem sam govorila zapravo o svojoj nezi kose i o proizvodima koje trenutno koristim. I tamo sam ga baš nahvalila, a vidite i po potrošnji koliko mi se dopada i koliko ga trošim. Uzela sam ga u Liliju, na popustu je bio nekih 250-260 dinara, ovdje ima 400 ml. I iskreno kad sam poručivala, rekao hajde da probam neki novi šampon, da vidim kakav je. Ovaj sam uzela pre svega zato što je ta kombinacija, da kažem, kivi krastavac. Pomislila sam da će dobro da miriše i bila sam u pravu. Što se mene tiče, super opere kosu, ne stvara mi perut, ne iritira me naravno, mislim ne bi bio u favoritima da je tako. Lepo mi, kažem, opere kosu, ne masti mi je dodatno, znate da ja imam tanku kosu koja lako može da se izmasti i kada uzmem neki jači, teži šampon koji u sebi ima ulja i slično, hoće kosa brže da mi se masti. Međutim, sa ovim to nije slučaj, stvarno sam jako zadovoljna, planiram opet da ga kupim. Sad imam jedan novi koji hoću da isprobam, ali definitivno čim budem poručivala iz Lilija ili nešto, ovaj uzimam. Kažem, jako mi se dopada i postoji nekoliko različitih varijanti za različite tipove kose, ali kažem, ako imate negde kosu sličnu kao ja, dakle tanku, svilenkastu, probajte ovaj šampon, zaista je fenomenalan. Eto, našla sam nešto toliko povoljno, a jako dobro. Naredni proizvod sam potrošila pre neki dan do kraja. Izgleda ovako, ovo je Dove Peeling za telo. Ovo je varijanta sa semenkama nara i sa mirisom shea putera. Vi ne možete da zamislite ovaj miris. Osjeti se onaj prepoznatljivi Dove miris, ali ima dodatka, dakle još nečega. Baš lepo miriše i što se mene tiče, zaista je sjajan peeling. Nije previše jak, nego je onako baš kako treba. Koristim ga otprilike, odnosno koristila sam ga otprilike jednom do dva put nedeljno. Prosto nije mi potrebno da ga koristim češće od toga. Ovdje ima 225 ml i ja ne mogu da se setim tačne cene, ali čini mi se da je bila nekih 300-400 dinara na sniženju kad sam ovo kupila. Govorila sam vam o ovom proizvodu i utiscima o novim proizvodima. Linkovaću taj video da pogledate ukoliko niste. Dakle, u opisu će biti link i do tog videa. Ne znam šta da kažem, toliko mi se dopada da ću ga sigurno ponovo kupiti i rekla sam vam i u tom videu sa utiscima da ću kupiti i onaj sa makadamijom zato što me jako zanima taj miris, verujem da sjajno miriše. Što se tiče granula, zaista kažem nisu jako grube, nego lepo onako ispilinguju, a ne oštećuju vam kožu, tako da kažem. Zaista je onako lep za korištenje, ugodan, trajao mi je onako prilično dugo, tako da sam baš zadovoljna ovim proizvodom. Na šta da sad pređem? Hajde da nastavim sa kozmetikom, da pređem na proizvode za lice. Ovo je još jedan proizvod koji sam spominjala u utiscima, to je Zijaina okoločna krema iz kolekcije Goat's Milk. Jako mi se dopada zato što sjajno hidrira, zaista sjajno hidrira, to je ono što je meni jako važno kod okoločne kreme i dosta ste me u poslednje vreme pitali kad sam počela zapravo da koristim okoločnu kremu. Odgovor na to pitanje je pre nekoliko godina, ne znam tačno u kojem momentu, ali počela sam da je koristim zato što sam osetila da mi fali hidratacije, da mi fali nešto što mogu da namažem očiju, da mi hidrira taj predeo, da me prosto taj predeo ne zateže, pošto sam imala momente kad mi je koža bila tu suva i bila je onako crvena i zatezala me. Zbog toga sam počela da koristim ovo. Naravno, ne možete od ovako neke kremice očekivati da izbriše bore ili nešto slično, ali zaista ova sjajno hidrira. Osim toga, ono što sam vam spominjala,
jeste da korektor predivno legne na nju, zaista toliko lepo hidrira, nije ni malo masna i korektor tako lepo legne i zapravo duže vremena dobro izgleda ispod očiju i ne uvlači se u borice. Dakle, to mi je takođe jedna od vas napisala, a i ja sam primetila, stvarno je kremica sjajna. Ukoliko vam treba dodatna hidratacija tog područja, probajte ovo, ja sam je na sniženju platila, čini mi se, neki 370 dinara, tako nešto, a mislim da je redovna cena nekih 500-600, što je opet sasvim korektno. Poslednji proizvod kada je reč o kozmetici jeste jedan proizvod za lice koji sam dosta spominjala i za koji ste me zapravo dosta i pitale. To je Eucerinov vitamin C booster, dakle neka vrsta seruma, tako da ga nazovemo, najjednostavnije da svima bude jasno o čemu se govori. Ovo je proizvod koji sam ja gotovo potrošila. U momentu kad vi budete gledali ovaj video, verovatno će biti već gotov. Ja sam ga kupila kako bih rešila problem fleka i ožiljaka na licu. Pre svega na ovim delovima ovde, dakle sa strana lica. Koristila sam ovaj proizvod pa više od mesec dana, sigurno. Ja ne znam kad sam ga tačno kupila. I mogu da kažem da nakon evo potrošenog kompletnog proizvoda, inače dobijaju se tri ovakve bočice kada kupite ovaj vitamin C. Nakon potrošene te tri bočice mogu da kažem da ovaj proizvod zaista deluje, da je za moju kožu apsolutno savršen, da mi sjajno odgovara, da sam zaista primetila koliko mi lice bolje izgleda. Vitamin C je tu inače da ujednači ten, da izbeli te fleke i da vam lice izgleda sjajnije. I zaista sve to ovaj proizvod radi. Ono što jeste negde, da li to možemo nazvati manom ili ne, jeste cena, zato što je ovo zaista vrlo skup proizvod. Ja sam ga platila oko 3.500, čini mi se, u Srbotradu. Ostavit ću vam linkove do proizvoda svih koje pronađem da možete da vidite tačne cene, pošto nisam uvek baš tačno sigurna i uglavnom kupujem na sniženjima, pa eto čisto da znate. Videla sam na nekim mestima da košta čak i preko 4.000, što mi je stvarno mnogo, ali eto u Srbotradu je, na primjer, povoljniji. Planiram sada da probam Velnein vitamin C i Avonov vitamin C. Naravno, napravit ću razmak, neću sve odjednom, ali hoću da probam i te, čisto da vidim kakvi su oni. Međutim, kada je vitamin C u pitanju, jako je važno, koliko sam istraživala, sad nisam profesionalac, ali koliko sam istraživala, čitala i tako dalje, važno je da to bude čist vitamin C, u smislu da to bude askorbinska kiselina unutra, jer je taj oblik vitamina C zapravo dobar za lice. Kažu da derivati nisu toliko dobri ili da nisu uopšte dobri za fleke, ali eto vidjet ćemo. Svakako dobar deo posla je meni ovaj proizvod uradio, pa ćemo vidjeti kako će ti drugi proizvodi, odnosno drugi brendovi i njihovi proizvodi sa vitaminom C, kako će raditi, da li će biti nekog poboljšanja. Svakako ću vam sve javiti, ali ako ne bude, ako mi se ne dopadnu ili nešto, ja ću definitivno opet ovo da kupim. Prosto uložit ću opet svoj novac, jer zaista mislim da je ovo proizvod koji vredi. Naravno da ne vredi, ne bih dala 3.500 za njega. Parfem koji moram da izdvojim kao jedan veliki favorit jeste ovaj iz Oriflame-a. Ovaj Giordani Gold Essenza Sensuale ima 30 ml i ono što je zanimljivo kod ovog parfema jeste da nema raspršivač, nego ima ovaj aplikator koji zapravo pokupi parfem i vi pomoću njega nanosite na sebe proizvod, odnosno parfem. Što se tiče nota ovog parfema, čini mi se da su to gardenija, cvet pomoranđe i vanila, tako nešto. Ali ovaj parfem je toliko divan, toliko topao, nežan, ne znam kako bih ga drugačije opisala. Kažem, jako mi se dopada, dosta se dugo zadržava na koži, što mi se takođe dopada. I čini mi se da je sad snižen u toku aprila u Oriflame-u da košta, slagaću vas, ali mislim da je 1500 dinara. Svakako link vas čeka ispod pa možete pogledati. Ali što se mene tiče, sjajan je. Jako se sporo troši. Ja ga koristim već mesecima i evo vidite koliko sam potrošila. Mislim što je prilično neverovatno, ali to je verovatno zbog načina nanošenja. Prosto nanesete manje proizvoda, a sa druge strane proizvod je zaista dugotrajan, tako da se miris dosta dugo zadrži na koži. Prelazimo sada na šminku. Ako čujete neke zvuke, to su Totonove šapice. Sledeći proizvod izgleda ovako. Radi se o Catrice-ovom puderu za setovanje koji moram da spomenem zato što je fenomenalan. Jedan je od najboljih koje sam koristila, ako ne i najbolji. 5-in-1 setting powder, 9 grama ima, matira, vodootporan i otporan je na znoj, fiksira i ima zaštitni faktor 10.
Ima sjajno ogledalo u poklopcu koje kod ovih proizvoda, odnosno kod ovakvih proizvoda, mene uglavnom ne privuče i ne koristim ih apsolutno nikad. Međutim, ovo mi je jako korisno iz nekog razloga i dodatan mi je plus kod ovog proizvoda. Čini mi se da košta nekih 500-600 dinara, radi se o Catrisu, tako da definitivno nije skup proizvod. A toliko lepo setuje šminku, nije ni malo brašnjav, jako je sitno mleven. Jako lepo setuje korektor, znate da ja na svakodnevno nivou ne setujem celu šminku, nego samo deo ispod očiju i malo eventualno nos, bradu i tako dalje. Jako lepo zagladi kožu, kao da ste provukli filter. E, prosto tako izgleda koliko lepo zagladi, pogotovo deo ispod očiju i zaista se vidi razlika kada ga nanesete. Korektor takođe dosta duže traje, odnosno više vremena dobro izgleda i ne uvuče se odmah u linijici ispod očiju. Zaista, što se ovog pudera za setovanje tiče, mogla bih njega da koristim do kraja života i ne bih imala nikakvih problema. Što se tiče ovog dela što kaže da matira, to jeste istina, ali apsolutno ne matira previše, nije suv. Čak i suvoj koži bi mogao da se dopadne ako volite mat završnicu. Dakle, samo mrvicu proizvoda ne nanosite previše i mislim da može biti sasvim, sasvim u redu. Za kraj sam ostavila senke i pokazat ću vam dve palete senki, iako je to jako neobično za moje favorite, pošto vrlo redko u favorite ubacujem palete senki. Prva jeste definitivno Too Faced Ginger Bread Extra Spicy paleta koju sam kupila još u januaru i snimila sam vam video sa isprobavanjem pre neki dan, tako da ćete ga gledati verovatno uskoro. Očekujte to, ali prosto iz nekog razloga, eto od januara nisam do pre neki dan snimila uopšte video sa ovom paletom. Zašto je to tako ne znam, ali od momenta kad sam je kupila, gotovo u svakom videu sam imala ovu paletu. Evo kako senke izgledaju. Ja sam je kupila na sniženju, redovna cena ove palete je bila oko nekih 6.000 dinara, ja sam je platila 5, čini mi se 4.999. Ovo je inače Too Faced-ova limitirana božićna paleta. I sad, ja nisam sigurna da li ima smisla previše da nastavim da snimam videe sa njom ili da je ne potenciram, mada mislim da je neću potencirati, možda je ubacim ponegde, zato što nisam sigurna da li uopšte može još uvek da se kupi i ako može, neće je biti još dugo. Jako su mi lepe nijanse. Nijanse su baš moje, mislim to je nešto što ja koristim. Zlatno, te neke tople nijanse, roze, breskvasto, mislim to je stvarno, na ovoj paleti može da piše Jelena komotno. Ovde ima, sad ću vam reći tačno, 12,6 grama, 18 senki je u pitanju. Metalno je inače pakovanje, što mi se jako dopada. Ima ovde i ogledalo. I ono što moram da spomenem jeste miris ovih senki, zato što ovo miriše na neke najlepše moguće, najslađe kolačiće. To ne mogu da vam opišem i bukvalno čak i kad našminkate oči, vi osjećate taj miris ostane na vama. Tako da vam ulepšava dan. Što se tiče kvaliteta senki, zaista moram da kažem da se primeti razlika između drugerijskih senki i ovih high-end, odnosno skupljih, jer ove senke su jako kvalitetne. Ovo se toliko lako blenda, toliko su pigmentovane, toliko su lepe. Nisu previše pigmentovane u smislu da nećete moći da ih izblendate, nego se zaista toliko lepo blendaju i možete da nameštate kakav intenzitet želite, jer ako nanesete malo i razblendate svuda, bit će onako ovlaš boja, a ako nanesete više, naravno, bit će baš intenzivno. Ima sve nijanse koje su potrebne za jednu paletu, dakle tu su i mat nijanse, i šimeri, i jedna tamna brown nijansa, i nijansa za pregib, dosta tih nekih tranzicionih, dakle imamo i ovu svetlu nijansu koju ja koristim da blendam, odnosno da razblendavam druge nijanse kada želim slabiji intenzitet. Tu je i jedna svetla, onako šampanjac nijansa koju možete da koristite kao highlight. Zaista jedna kompletna paleta i ja sam prezadovoljna ovim. Apsolutno smatram da je ovo bila dobra investicija, što se mene tiče naravno. Međutim, ono što moram da dodam jeste da ovo nije klasična, dakle, zemljana paleta i ovo nije paleta koju možete uvek da koristite, jer prosto izbor je malo sužen kada su nijanse u pitanju, ili ćete se šminkati na zlatno, ili na nešto narandžasto toplije, breskvasto ili roze. Dakle, to su te neke četiri, da kažem, mogućnosti i to je otprilike manje više to. Da ne dužim, sad sam se baš raspričala o ovoj paleti. Druga paleta koju ću vam spomenuti je drogerijska i takođe je sasvim zasluženo našla svoje mesto među mojim favoritima. To je naravno
milion puta spomenuta Catrice-ova slima i shadow palette Next Gen Nudes, koja izgleda ovako, opet gomila roze tonova koje ja volim, gomila nekih šampanjac zlatkastih tonova, tu ima i dosta neutralnih nijansi, tako da bi se ova paleta mogla nazvati onako neutralnom zemljanom, zato što ima 3-4 sigurno takve nijanse. Ova paleta košta 1309 dinara, čini mi se. Ima koliko nijansi? Čini mi se 14. Jeste, 14 nijansi i zaista su apsolutno predivne. Ono što bih mogla da uradim jeste da svočujem nešto. Mogla sam i ovo malo pre. Evo, sad ću to da ispravim. Najprije ću vam pokazati nekoliko nijansi ove Catrice palete, pa ću se vratiti na ovu Too Faced, čisto eto i to da vam pokažem. Nema smisla samo da spominjem. Htela sam i da svočujem, ali sam to negde zaboravila u momentu. Dakle, evo nekoliko shimmer nijansi, jako su lepe, zaista. Ono što moram, na primjer, da dodam, da naglasim, jeste da je ipak za neke nijanse potrebno da ih malčice duže blendate, pogotovo mat nijanse, ali nije ništa što će ostati neizblendano, što nećete moći da popravite, da sredite itd. Tako da smatram da je ovo zaista jedan dragulj kada je reč o drogerijskim paletama i apsolutno nisam čula nijedan negativan komentar na račun ove palete. Stvarno devojkama se dopada, baš vidim da su svi zadovoljni kogod ima ovu paletu. Skidam svočeve da mogu da vam svočujem i nekoliko nijansi iz Too Faced palete pa da se rastajemo. Dakle, to je ova paleta koju sam vam malo pre pokazivala, koje ću da vam pokažem. Ajde jednu mat da izdvojim. Dakle, pogledajte odmah tu prvu. To je jedna onako pink nijansa. Evo jedan lep šimer koji dosta često koristim i koju ću još, evo i ovo ovde na primer. Zaista ova paleta ima nijanse koje ja jako često koristim. Evo pogledajte, sad koliko su moji svočevi dobri, koliko nisu, ali mislim da možete da vidite kvalitet ovih senki. Apsolutno su, po mom mišljenju, predivne, savršene. Meni ništa bolje od ovoga ne treba. Toliko od mene za danas, hvala vam na gledanju ovog videa, nadam se da vam je bio zanimljiv i nadam se da vam je bio koristan. Također, ukoliko ste probale ove proizvode, pišite mi ispod, ukoliko ih probate po mojoj preporuci, javite mi utiske, zaista mislim da se nećete pokajati jer sam ovdje izdvojila baš onako sjajne proizvode. Šta sam još htjela da kažem? Da, dosta ste mi pisali u posljednje vrijeme da ste željni malo šminkanja, tako da će biti i toga u narednom periodu. Snimam ja to povremeno, mislim to je redovan sadržaj na mom kanalu, ali ja sam malo utanjila u posljednje vrijeme. Tako da, eto, možete očekivati malo šminkanja. Ako imate neke posebne želje da koristim neke određene proizvode i slično, pišite mi svakako ispod. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, pretplatite se na moj kanal ukoliko niste do sada. Kliknite na to dugmence subscribe ili pretplati se. Vidim da dosta ljudi gleda moje videa, nisu pretplaćeni, a eto, meni bi to mnogo značilo. Hvala vam još jednom na gledanju i vidimo se za koji dan u novom videu. Ćao!